radi se o, o sredstvima koja Ministarstvo državnu upravu i lokalnu samoupravu stalno dodeljuje. Mislim da su ove godine bile malo veće nego što obično daju lokalnim samoupravama, a radi se o u stvari o projektima koje vodi lokalna samouprava i uglavnom nezavršenim projektima gde je potrebna pomoć države da uskoči i da pomogne lokalnim samoupravama. A mi smo od prošle godine imali takav problem da nas je iznenadio brzi razvoj e-uprave, da je taj zakon i Vlada Republike Srbije stvarno su se svojski potrudili da konačno građani ne moraju da vade dokumente bilo kakve, pa da ih mi šetamo od vrata do vrata, da pribave 1000 dokumenta da bi nešto napravili. Znači, krenula je država sa uvođenjem te elektronske uprave. A šta to znači? To znači da svi građani koji dođu u opštinu Pirot bi morali da dobiju elektronski dokument, odnosno da ne moramo da ih šaljemo na druga vrata da uzmu nešto, nego da mi preko naših računara stupimo u kontakt sa državnom upravom i da tamo izvučemo i njihovo prebivalište i zavisi šta i matični podaci i sve što treba. Je sad maltene umreženo, ostalo je još dosta posla, ali stvarno je mnogo urađeno u zadnje dve godine i moje čestitke i vladi koja je rešila da uđe u tu problematiku, jer je to u stvari savremeni svet. Dosta nam je papira, puno se troškova pravi oko tih papira, puno gužvi, puno nerviranja. I šta se desilo? Opština kao opština mora da planira sredstva za sledeću godinu, a mi smo bili zatečeni tim uredbama koje su nam naložili da moramo da pristupamo toj elektronskoj upravi. I ja sam morao kao šef odseka za informatiku da predložim kupovinu nekih 60-ak računara, pošto smo se mi svojski trudili da štedimo i godinama nismo ulagali u računarsku opremu. Trebali su nam računari samo zbog kucanja akata i tako nešto, što znači ne neki jaki računari. A kako je sad ta elektronska uprava zaživela u Republici, zbog bezbednosti komunikacije naših računara sa Republikom, mora da se koriste savremene alatke, a to zahteva i savremene računare. I onda kad sam ja predložio kupovinu nekih 50-ak, 60-ak računara, naravno gradonačelnik me je pozvao i pitao šta mi je, da li mi je dobro, malo se šalim. Naravno, iznenadilo ga je to i pitao je o čemu se radi, zašto toliko sredstva planiramo za nabavku opreme. Kad sam mu objasnio, gradonačelnik je odmah predložio da zbog takvih problema se mi obratimo državnoj upravi sa projektom, mini projektom, gde ćemo objasniti naše potrebe, zbog čega je to tako, zašto konkurišemo. Naravno, izbacili smo našu statistiku, šta imamo, kako imamo, koji su problemi, da bi želeli da se još bolje uključimo u sve to. I eto, na svu sreću sve to prošlo, na sreću i građana i nas iz opštine, što nećemo morati da izdvajamo bar ta 3 miliona. Radi se o dobrim računarima, jakim računarima, te ćemo moći i građanima da pružamo mnogo bolje usluge nego što je to bilo do sad, odnosno do pre neku godinu. Već smo počeli sa nekim elektronskim izdavanjima, mi još pre 10 godina, recimo matične knjige su nam, mi smo jedna od prvih opština koja je počela da elektronski izdaje, da pritiskom na dugme se izbacuju dokumenti, ali ovo je nešto više, znači da ako vam treba za venčanje lična karta ili tako dalje, venčani list ili ne znam šta, bit će dovoljno samo lična karta. Znači, nećete morati čak ni u katastar da idete da tražite neke dokumente, jer smo povezani sad i sa katastrom i radi se na tome da se sve to uveže. MUP je ustupio takođe njihove baze podataka sa prebivalištima, što je isto bitno našoj poreskoj upravi, da zna koje je vaše prebivalište zbog poreskih oslobođenja. I tako, priča je široka i dugačka, te bi mogli o tome dosta da pričamo, ali kažem, konačno smo krenuli u osavremenjavanje da se ne šetamo sa papirima od šaltera do šaltera.